Danijela, Miroslava majka Tare Simov gledala na televiziji kako ćerka pada u nesvest, zbog čega se veoma potresla, kako prenosi domaći medija, ona smatra da je za sve kriv Nenad Aleksić Ša. On ju je upropastio, zbog njega je prestala da jede, zbog njega pada u nesvest, gubi honorare, zbog njega je već sve izgubila, rekla je Miroslava, pa dodala da nikada neće prihvatiti ćerkinu vezu sa reperom koji je oženjeni muškarac. E ja njemu ništa ne verujem, ne bih se začudila da se sa ženom sve dogovorio pred ulazak i unapred osmislio taktiku za opstanak. Malo drame, malo svađe, malo se razvodimo, pa na kraju se razvedemo, naglašava Miroslava, koja je najbitnije ćerkino zdravlje. Za svaku majku je traumatično da gleda kako je se dete kida, cepa, ima lomove, pije lekove, gubi svest, rekla je Tarina majka.